izvorno pevanje u Srba. Izvorno pevanje u Srba. Dragi prijatelji, dragi naši zemljaci, ljubitelji izvornog pevanja, želim vam dobro veče i ovu sredu dobro bi nama došli u vašu omiljenu porodičnu emisiju. Večeras sa nama ovu sredu jedna predivna grupa dolazi tamo od Užica, tako Zlatibora, Zavičaj Zlakusa. Želim vam dobro veče i dobro bi nama došli. Dobro veče. Evo, video na samom početku da malo to Zlakusa, da vidimo i naziv grupe, a i da vidimo malo da malo dočaramo našim gledalcima sve šta je Zlakusa i po čemu je poznata, naravno, plus grupa. Da, pa pre svega, dobroveče još jednom. Hvala vam na pozivu da vas pozdravim u ime pevačke, muške pevačke grupe Zavičaj Zlakusa, koja je osnovana 2005. godine u okviru etno udruženja Zavičaj Zlakusa. I do sada smo imali više nastupa, osvajali više nagrada. Reći ću nešto kasnije koje za nas mnogo znače te nagrade, ali da vam kažem šta je, po čemu je Zlakusa poznata. Evo ovde po ovom saču koji smo doneli, da naši gledaoci i prijatelji ove emisije vide, mada sam siguran da svaka manifestacija u Srbiji koja se organizuje, bilo to rođendansko slavlje, bilo to svadba, bilo to babine, sve običaje koje postoje u našoj lepoj Srbiji, koriste naše zemljane posude za proizvodnju hrane. Mi to zovemo zlakuški cepter. Možemo da se pohvalimo da je ovaj zanat stari koji još uvek postoji u selu Zlakusi upisan u UNESCO-vu listu zaštite nematerijalne kulturne baštine. To nam je sa zaštićenim geografskim poreklom. Tako da mi danas u Zlakusi imamo preko 40 majstora grnčara, odnosno lončara, kako oni sebe nazivaju, koji se bave proizvodnjom ovog zemljanog posuđa upotrebnih znači, predmeta. Ja sam mnogo čuo lepog o vama. Ajmo da prvo da predstavite ekipu ko je tu sa vama, sa leve strane, odmah nek digne ruku, predstavite ga. Da, to je Obrin Drndarević, to je peva na bas, pa zatim do njega je Miloje, pa zatim Lazar Petronijević, pa solista naš Brane Petronijević. Pantelić, izvinjavam se, i Radojičić Radoje. I ja sam Vidoje Drndarević. Ali nije to ništa gore, Petronijevića vidim ima. Da, jeste, Petronijević Lazar, a Pantelić Brana. Ali mogu ti reći da, slušajući, dragi prijatelji, zaista, kada je u pitanju grupa kao vi, pre snimanja, ovo malo sam čuo, zaista se radi o predivnoj grupi, mnogo pehara, mnogo osvojenih nagrada, čak kažu da nećete imati gde da ih slažete više, kaže, gde sve nastupate. A naši gledalci, dragi prijatelji, imat ćete priliku sad ovog trenutka da krenemo sa jednom pesmom lepom, pa ćemo malo pričati, naravno, i pevati, i pričati, i šaliti. Izvolite. Hvala. Zlatiborske vite, jele, da ste moju dragu srele, nek joj kaže bela zora, čekaću je kraj izvora. Nek joj kaže bela zora, čekaću je kraj izvora. Ječe jele, ječi gora, zalud čekam kraj izvora. Nema moje suđenice, otišla je za Užice. Ječe jele, ječi gora, zalud čekam kraj izvora. Nema moje suđenice, otišla je za Užice. Visokom se boru klela da je drugog zavolela. Čule
plesuje ptice zgrana, drugome je obećana. Čule su je ptice zgrana, drugome je obećana. Ječe jele, ječi gora, zavud čekam kraj izvora. Nema moje suđenice, otišla je za Užice. Ječe jele, ječi gora, zavud čekam kraj izvora. Nema moje suđenice, otišla je za Užice. Sestre moje, jele, vidite, od mene je pozdravite. Zelene more, pust mi osto, neka joj je Bogom prosto. Zelene more, pust mi osto, neka joj je Bogom prosto. Ječe jele, ječi gora, zavud čekam kraj izvora. Nema moje suđenice, otišla je za Užice. Ječe jele, ječi gora, zavud čekam kraj izvora. Nema moje suđenice, otišla je za Užice. Evo, dragi prijatelji, kao što sam rekao, imate priliku da čujete zaista o predivnoj grupi se radi, koja mnogo nagrada osvaja i koja izuzetno, evo, dugo godina već traje i da, da što duže da nam trajete, da pronosite ovu našu divnu, izvornu, lepu pesmu, što kažem, širom sveta. Jer ova izvorna pesma je naše veliko bogatstvo, kulturna baština, a izvorna pesma je jedno, što uvek kažem, čaša vode bistre sa izvora. Zaista je tako dragocena. Da. Evo, kada, ili imate negde da, da vežbate, imate prostorije, imate ili se ovako negde nađete po kućama ili... Pa naše sedište je u okviru Terzića Avlije, odnosno etnoparka Terzića Avlije. To je naše sedište i tu smo, ovaj, tu vežbamo, mada ovaj, idemo jedni kod drugih, ovaj, pa vežbamo... Mislim, kao zimski period, jasno, jasno, ne može se napoljski period, da. Toplo, pa sad fino može. Jest. Malo i meze, malo... Jest. Ovaj, inače, kada je reč o nagradama, da se pohvalimo, evo, sa najznačajnijim nagradama. I bili smo pobednici na Zlatnom opanku u Valjevu, dobili smo Zlatni opanak, zatim smo ovaj, osvojili prvo mesto na Saboru svesrpskog pjevanja u Istočnom Sarajevu za izvornu pesmu, znači za izvođenje ovaj, izvorne pesme, i bili smo ovaj, na manifestaciji u Sava centru, gde smo ovaj, pred prepunim Sava centrom ovaj, pevali jednu stvarno lepu našu ovaj, pesmu, gde su svi gledalci bili oduševljeni, preko 5000 posetilaca je bilo. Ovaj, tako da, ovaj, pored niza drugih nagrada koje smo osvajali, jer smo učestvovali na završnoj smotri amaterskog stvaralaštva Srbije i u Topoli, i u Požarevcu, i u Pančevu, i u Vranju, tako da smo ovaj, kao grupa ovaj, iz tog dela Srbije, zapadne Srbije i Užičkog kraja, ovaj, pored još nekoliko grupa koje postoje u našem kraju, ovaj, jedna od tako ovaj najpozvaniji grupa koje su često nas pozivaju da gostujemo i da pevamo. Da, to je mnogo lepo. Što kaže, pobratim, bratstvo se širi, nego šta, ne. I treba kroz pesmu. Imate dobrog solista, mogu vam reći, ali glasovi se izuzetno slaže. A to je upravo, dragi prijatelji, ono što ja kažem, izvorno pevanje se sastoji od dobrog solo glasa i dobrih basova. A vi ovog trenutka imate zaista predivno, mnogo lepo zvučite. Pa ajmo da čujemo, kad nekad zabole one rane, jel teške? Jesu teške rane? Pa to su zavičajne rane. Ajde da čujemo to, kako to izgleda. Aj mojih devet ljutih rana, devet ljutih rana, devet ljutih rana. Tri godine nivo ne orane,
njivo ne orana, njivo ne orana. Tamo gde je kuća stara, tu je rodni kraj, tamo gde se pesme ove moje zavičaj. Tamo gde je kuća stara, tu je rodni kraj, tamo gde se pesme ove moje zavičaj. A oj moja livado zelena, livado zelena, livado zelena. Tri godine nisi pokošena, nisi pokošena, nisi pokošena. Tamo gde je kuća stara, tu je rodni kraj, tamo gde se pesme ove moje zavičaj. Tamo gde je kuća stara, tu je rodni kraj, tamo gde se pesme ove moje zavičaj. Oj moja kuća od kamena, kuća od kamena, kuća od kamena. Tri godine nisi otvorena, nisi otvorena, nisi otvorena. Tamo gde je kuća stara, tu je rodni kraj, tamo gde se pesme ove moje zavičaj. Tamo gde je kuća stara, tu je rodni kraj, tamo gde se pesme ore moje zavičaj. Kaži mi, da li ima mladih da vam se jave ovako, pošto svi prikude, je li tako, izvorno pevanje, i da li dolaze da se interesuju, da pitaju vas? Ja znam da vi njima pomogli, ta naša mladost, naši ponosi, da imamo kome da ostavimo to naše izvorno pevanje. Jer televizija Duga je poznata po tome što gaji naš koren, da znamo ko smo, šta smo i odakle smo. A ja verujem da bi vi oberučke njima pomogli. Nažalost, moram da budem iskren, sve je manje mladih ljudi, mladih momaka koji žele da i potraže savjet i da učestvuju i da vežbaju i da nastave tradiciju našeg izvornog pevanja. Nije to samo slučaj sa našom grupom, to je slučaj i sa ostalim muzičkim grupama. Pojavljuju se tako neke ljudi, ali tek u zrelim godinama. Što se tiče mlade, mi smo imali u svom udruženju jednu pevačku grupu mladu, ali ne, nije to, nekako ih to ne interesuje. Tako to je to... Nažalost, čini mi se da i u Srbiji malo se daje na značaj, upravo ste vi to rekli, našim korenima, našoj tradiciji. Sve ono što predstavlja nematerijalnu kulturnu baštinu, a to su i običaji, to je i pesma, to su i stari zanati, i narodna nošnja, i pesma, i kolo. Sve te nekako to se potiskuje u drugi plan, a nadiru neke novije talase koje nemaju nikakve veze sa našim izvornom tradicijom i običajima. Pa evo, kada u pitanju to, naša tradicija i običaj, pogotovo mladi možda trenutno nisu ni zainteresani za to, ali trebali bi. Najlepše je voliti svoje. Tuđe ćemo mi poštovati, ali voliti svoje. Šta sam teo, evo, lepo je da se mi vratimo, na primjer, evo, kod vas, kako je to bilo u vašoj mladosti? Evo, da malo ispričamo kako su to prejela bila. Da li se sećate vi toga? Kako se to održavalo? Pa znate šta, relativno ja nisam mnogo ni star, a nisam ni mlad. Više sam star nego mlad. Ali se sećam ta moja generacija. Tada kada smo bili mladi, mi smo to vreme još 60. godina prošlog veka osnovali pevačku grupu, igračku grupu folklornu. I onda smo išli, bili su komljenja. Komišanja. Pa su to u trubače. A mi u Užicu, odnosno u Zlakusi, poznati smo po trubačkim orkestrima. I to je veselje do celu noć. I tu se sklapale mnoge ljubavi i mnoge i brakovi. Tako da, to je bio jedan od načina gde su se mladi okupljali, upoznavali i kasnije zasnivali porodicu. Naravno, to je bilo jedan od načina da se tako mladi ljudi upoznaju. A naravno, imamo ovde i
pošto mi nismo svi iz Lakusa, imamo iz okolnih sela, imamo ljude koji mogu da pričaju o običajima u njihovom kraju. Brane, evo, Brane. Evo. Pa recimo, običaj samo... Ako se sećaš kako ode čačićemo, fino, fino. Komišanje, u jesen kad dođe, obere se kukuruz, to je moba bila, to je slavlje. Znači, stigao je žito na rod. Pa se obere kukuruz i obično je to na starim štalama, na tavanima, gore desenik, i tu se to skupi. I dok svi ne završe, berba u celom selu, i onda kreće komišanje od jednog do drugog gazde. I tu se iskupi naroda i svi pomažemo. To su okačeni fenjeri, oni gore ogrede. I tu je pesma, priča, druženje, šale. Pa to bude baš ono što kaže bajno. I rado se seća tu kao dječa. A kako onda? Petrolejek, a ba, ima tu uvijek u nekoj flaši kako? Tamo rezere. Ja. Ma karbina lampa. Završi se bilo prilike. Tako da su to mnogo lepa sećanja na to vremena. Dobro, Brane, kad ovako lepo te glas služi, idemo i mi ispred kuće, kako to kažem? Da čujemo. Ispred kuće od kamena sedi jedna stara žena. Na tronošcu drvenome i nada se sinu svome. Na tronošcu drvenome i nada se sinu svome. Suza joj u oku, marama na glavi, zašto sine majku zaboravi? Suza joj u oku, marama na glavi, zašto sine majku zaboravi? Gleda ko će putem proći, da li će joj iko doći, da joj kaže reči dvije, staro lice da nasmije. Da joj kaže reči dvije, staro lice da nasmije. Suza joj u oku, marama na glavi, zašto sine majku zaboravi? Suza joj u oku, marama na glavi, zašto sine majku zaboravi? Pogled prazan u daljinu, kune stara zlu sudbinu, gde odoše deca njena, pa i staroj majci nema. Gde odoše deca njena, pa i staroj majci nema. Suza joj u oku, marama na glavi, zašto sine majku zaboravi? Suza joj u oku, marama na glavi, zašto sine majku zaboravi? Evo, Brane, ja u tom kraju tamo vašem, to je inače Trubački kraj, tako da. To, pogotovo ovaj Užice, pa Čačak, pa onda Ivanjica, to su baš, onako, je li neko svira trubu od vas, je li neko svirao? Pa, nije. Ovaj, imao ja tamo našeg velikog prijatelja koji izuzetno lepe zavičane piše, Slobu Jelića, da mi ga pozdravite puno. Hoćemo. Mnogo pesama je napisao za mene, za Bilju, za zaista predivno piše. To da, moj dobar prijatelj, inače pozdravljam ga ovom priliku. I mnoge lepe pesme zavičane piše. A imam i velikog prijatelja Višeslava, tamo mi pozdravite puno, kad ga sretnete. Hoćemo. Braćamo naše. Jel, da, obar, vi njega pozdravite puno. Naša braća. E, sad čujemo Petronijevića malo, kako je to, pošto imam je isto jednog velikog prijatelja i kompozitora i pevača Petronijevića. Pa da vam kažem, kod nas u selu Zlakosi, da vam kažem, ima puno talentovanih ljudi. Znate, od futbalera, koji pevaju, koji sviraju, evo grnčarija, znači u Zlakosi imamo uspješnih ljudi, imamo i direktora uspješnih, imamo zaista Zlakosa ima sa čime da se pohvali. Zaista to je... A se vi sjećate, na primjer, kako je bilo kad su bile mobe za Kosin? Pa to je bilo nezaboravno vreme, da vam kažem. Evo, da malo čujemo i vas. To je bilo nezaboravno vreme. Svakog ponešto malo ovako. To je druženje bilo, što kažu, pravo druženje. Nema toga, Nele, sada kao što je nekada bilo, verujte mi.
ali još postoji po tim selima gdje se druži, kad se kosi, kad se žanje. Da, sad većinu one kose imaju motorke, ali... Ne, ne, i dalje imaju kose, ono, pa se pesma čuje, pa ovo, pa ono, druže se ljudi, druže a se dalje. A treba stići onog prvaka kad krene, ako je neki dobar... Jeste. Buraz, ne može stići. Baš tako, baš tako, Nele. Kosi vaša, da. Kosi vaša. Ovaj, kada smo kod kosidbe, ja hoćete, ovaj... Kad sam bio mali, ja sam ovaj služio da tim koscima donosim vodu. I najlepše mi i osjećanje ostalo, prvi jutarnji zraci, znači porani se rano, prvi jutarnji zraci, prvi otkosi, a ono trava prirodna, ne veštačka, miriše i danas mi dan ovaj, osjećam taj miris. I onda ovaj izbiju ti kosci, 7-8 njih, po dva otkosa, sednu, ja donesem vode sa izvora, izvor je postajao tu i ovaj oni počnu pesmu. Ljudi, to ori. To se... Gori rola, zemlja od jasno, pesme. Jasno. I ovaj, moj očevina je u selu Rupeljevu i tamo to je ovako jedan kao proplanak i tamo okolo su ovaj sela u nizini. I ljudi kažu, oni izađu u dvorište da čuju kako ljudi iz laku se pevaju i uživaju u toj pesmi. Eto, da, to su običaje. Kosti pogotovo. Jest. A kad smo tu, još samo da čujem malo trpeze, kako se iznosila, šta je bilo ovako za njih, kao 10-15? Ma ljudi su bili zadovoljni, ljudi su bili zadovoljni. To se nasrcka malo paradajza, malo crnog luka, stvrdog sira i šljivovica se pila. Nije se pila ljutarake, slanina obavezno, to šljivovica se pila. Domaća naša. Jasno. I to su, naravno, dođe se kući na ručak kad se završi to, ali to, da im malo potpomogne, da im da malo snage i kroz košenje i kroz pesmu, da malo grlo, kroz sa slaninom i rakijom zamaste i to ide klisika. Da, to smo čuli i od vaših prije, što se dolaze, kaže, pa bili su ljudi iz tih krajeva, pa su... Pozdrav sa familijom 10-15 dana, sutra su kod tebe, preko su tamo, pa dok to sve ne pokose, nema 10-15 dana kući. Idu samo tako, mislim, mobi pomaže jednom drugima, ali to je mnogo lepo. Mnogo lepo vidjeti. Dobro, ajmo mi da se vratimo pesmi. Brane, vidim da smo ti dosta raspoložen, glas dobro služi, pa daj našim gledalcima, priredimo nešto lepo. Izvolite. Dve devojke u žičanke, vodu zahvataju, bunar im je u baštici, lepo ko u raju. Bunar im je u baštici, lepo ko u raju. Lepo cvijeće i šareno, svako razne boje, a još lepše dve devojke kraj bunara stoje, a još lepše dve devojke kraj bunara stoje. Cveće beru, buket prave, da kite mladiće. Ja ih pitam, bre devojke, je voda za piće? Ja ih pitam, bre devojke, je voda za piće. Od njih jednu prepoznadoh, bila je čobanka. To su bile dve sestrice, Branka i Jovanka. To su bile dve sestrice, Branka i Jovanka. Jovanka mi reče jeste, ispružite stiče. Mađije su Branka veli,
ne pi nesretniče. Mađije su brankaveli, ne pi nesretniče. Pa evo, Brane, gledam sad ovako, kad lepo ovako pevate, imate vremena stignete da vežbate, vjerojatno... Ja vrlo niste u penziji, ja vidim da ste vi... Pa nismo, ima nas nekada, još. Nekad smo, Boga mi. Nekad smo mi svi bili mladi lepi, sad smo samo lepi. E to. To je to. I da li imate i vremena, stignete sve, vrlo, sad su vremena. Mali poljski radovi i ovo, ono, sad to je malo, jel? Velika ljubav. Velika ljubav, a svi ovo volimo i dosta puta odričemo za neke druge stvari da bi stigla na vremena na probu, da ispoštujemo manifestacije, da budemo u toku da... Ali uvijek se nađe vremena. Evo, prema što pitam, video je nešto, gledaj tebe, da, kad si osjeti tu ljubav za izvorno pevanje, ili ti imaš mogućnosti kao solista, možeš i narodnjake lepo da pevaš, izuzetno imaš lep glas, čistoću, dikciju, sve lepo. Kad si osjeti tu ljubav, koliko si imao godina, da ideš u izvorno pevanje? Pa čujte, ja sam... Ništa nisi promašao. Da se ne hvalim, ja sam od prvog razda osnovne škole učestvovao na priredbama kad se pevalo. Pa šta znam, i poslije po raznim nastupima, pa seoske te takmičenja, pa šta znam, u vojsci sam pred garnizonom pevao kad je bilo dan armije, pa poslije toga... A koju grupu, koju osnivač grupe, zato doći ti vamo? Pa šta znam, moje kolege iz Valjonce su uglavnom bili u ovoj grupi, onda su mene zvali, hoće da dođeš kod nas, ja onda hajde. Dobra grupa, ozbiljna, ozbiljni ljudi, jednostavno našli smo se, što kaže ovako, sa svih strana, a evo sad nas odavde iz ove grupe, trojica smo sa strane, nismo iz Lakuse. Ali kao grupa? Da, da. Izuzetno lepo zvučite, to naši gledaci imaju priliku širom sveta ovog trenutka da gledaju i da uživaju. Mnogo, mnogo mi se javljaju posle emisije i baš uvek, kada je pogotovo izvorno pevanje, samo zato što žele se, čak iz Australije, Kanade, Amerike, zovu, kaže, video brata, video sestru, video, nije dugo godina bio i vratio se malo u svoju mladost, pa onda osjetio to kako je to nekad bilo. Što kaže, vidio užitak, kao mlad, išao u školu, peva se, vraća se, ori, gori brda sa svih strana, kosci pevaju, mnogo lepo videti. A još sam jedno čuo, vidio je da, sigurno je tačno, mene neđe uvek obavešteno za sve, imate divnu žensku grupu, kažu da lomi kad pevaju. Da, imamo divnu žensku pevačku grupu. Kaže... Jeste, relativno su najmlađa ženska grupa u odnosu na one sve grupe koje mi susrećemo kroz razne manifestacije i susrete. Tako da, nažalost, evo i Brane je sada rekao, trojica ljudi su nam sa strane. Nekako, neumitno prirodnim odljevom, mi smo za zadnjih godinu i pol dana izgubili 3 člana. Tako da, koji su iz Lakuse, tako da stalno zanavljamo sa nekim novim ljudima i ljudima koji su ozbiljni. Da bi grupa funkcionisala. Da bi funkcionisala grupa. Tako da, pomenuli ste Australiju sada, mi smo imali... U trenutku kao gledaju. I mi smo kao udruženje Zavičaj iz Lakuse, nama se javila jedna naša zemljakinja koja je bila preko 40-50 godina u Australiji. Izrazila je želju da dođe baš uz Lakusu i da nas vidi, da nas čuje i tom priliku nam je napisala jednu pesmu koja praktično je i naša himna Zavičaja iz Lakuse. Naravno, nećemo je danas čuti, pripremili smo neki drugi repertoar, ali koliko je ona bila zaljubljena u tu vrstu muzike. Izvorno. Upravo ona je bila i naš počasni član udruženja. Zato vam kažem, upravo po svake emisije zovu me, hvale, izuzetno. Ljudi željni su malo izvornog tog našeg pevanja, jer kažem, rekao sam samom početku, televizija je duga poznata po tome da mi gajimo naš koren, da znamo ko smo, šta smo i odakle smo. I volimo naše. Tuđe ćemo poštovati. Nažalost, ima mnogi koji se ovako malo negativno odnose prema ljudima koji obuku narodnu nošnju, ne znajući da je to naš koren, da je to naša tradicija. I često ljudi se ustručavaju da obuku nošnju, ali kad čuju ovako pesmu, pa pošto... Vraće se malo u mladost, kako je to. Pošto sam ja...
i penzioner. A lepo je čuti. I znam mnoge ljude iz sveta politike, iz sveta privrede, mnoge direktore. Oni se oduševe, ali nikad ih nisam vidio da su obukli narodnoć. A oduševe se nošnjom i oduševe se pevanjem. Eto. I kažu, to je pravo, to je naše. Da, ali gde ste vi? Dajte da vidimo i vas. Zato je tu Brane. Ajmo, ali Brane je tu. A to nema. Kad pogledam preko njiva, preko ravnih polja, maramicom meni maše, mila draga moja. Maramicom meni maše, mila draga moja. Osta draga uplakana, pogled baca na me. Preko njiva dovikuje, zbogo moj dragane. Preko njiva dovikuje, zbogo moj dragane. Vrati mi se brzo, dragi, venuću ti sama. Za tobom će mnoge noći proći u suzama. Za tobom će mnoge noći proći u suzama. Doviknuh joj, ne plači mi, moja devojčice. A kada se tebi vratim, ljubit ću ti lice. A kada se tebi vratim, ljubit ću ti lice. Brane, pošto ovako vidim da si lepo mi raspoložen, da vidimo šta je nastavak toga. Vidjet ćemo, znači, zora kad sviće, ajde mi jedan zelenora pao na oranje, da vidimo mi to. Ajde, da vidimo. Zelenora pao na oranje, zelenora pao na oranje. Misli mala da sam za varanje, misli mala da sam za varanje. Mala moja, nemoj me varati, mala moja. Ja. Ja ću tebe, mladu, poljubiti, ja ću tebe, mladu, poljubiti. Trulivene, orovo korenje, trulivene, kad ne vidi mene kao mala. Kad ne vidi mene. Zelenora na oranje pao, zelenora. Mala, jel ti žao, ja se ženim. Mala, jel ti žao. Bravo, bravo. Šta
šta se kaže, kada je zaista lepo. Kaže mi, da je nekad ovako, kao mlad i vjerojatno svi ovdje, sveti se, bila je nekad i neča obanica fini, pa nas išlo na prela, pa na onaj čovjek zadene malo frulicu, pa ovdje malo da popriča sa njim, pa da je malo što odsvira. Bilo je toga? Bilo je toga, naravno, ali to je bilo dok sam bio još mali, ovaj, kao dečak, i to ovaj, kako vreme je odmicalo, imali smo neke druge običaje, neke druge navike, ovaj, i odricali smo se polako svih ovih lepih običaja. Zato i vama hvala što negujete ovu vrstu ovaj, muzike i vaš program, da sačuvamo od zaborava. Pa valjda će se desiti da i naš večerašnji nastup privuče neke mlade ljude da počnu da vežbaju i da učestvuju na raznim manifestacijama. Jasno, jasno. Ja uvijek kažem da to čaša bistre vode sa izvora takav kristal, to je lepo, to je naše bogatstvo. Da. Ja mislim da u svijetu je nema lepše od ovoga. Ali kada je u pitanju izvorna pevanje, kažu, putujete, imate, sastajete se, ili ima tamo neko da organizujete nešto? Naravno, svaka grupa, da. Svaka grupa koja funkcioniše u našem gradu Užicu ima svoju manifestaciju i to se organizuje i pozovemo goste s ostale grupe iz ostalih opština i gradova, čak i iz Republike Srpske. Mada oni imaju drugačiji stil pevanja u odnosu na naš, što tako zvani šumadijski ili erski, pošto mi smo Ere sa Zlatibora. Skupi se tu po jedno 20 grupa i napravi se jedna dobra manifestacija i onda izmenjamo ta iskustva kako ko peva, kako je ko pripremio neku novu pesmu. Naravno, na tim manifestacijama, ako je to takmičarskog karaktera, mi se trudimo da pozivimo žiri koji su etnomuzikolozi, koji se razumeju u ovu vrstu muzike i i moramo da se zahvalimo i ovog puta, mada nije reklama, ali ljudima sa RTS-a koji šalju svoje etnomuzikologe da ocenjuju kako mi pevamo. Ako se desi da neka grupa otpeva pesmu koja nije izvorno karakter, koja nije izvorna, ona se automatski diskvalifikuje. Jer postoji i sabor pevanja na bas. I onda možemo da pevamo i novije pesme na bas, ali to je na bas. Ali ako je izvorna pesma, onda moramo da se držimo strogo to... Kodeksa izvornih pesma. Jasno. Dobro, ajmo da pustimo Branislava da vidimo šta će sad Brane da izabere. Pastir će mlado i milo, a što si se tako sudilo? Pastirče mlado i milo, a što si se tako suždilo? Tri dana sedim ja ovde, a stado mi pase kraj vode. Tri dana sedim ja ovde, a stado mi pase kraj vode. Ja uzmem frulu pa sviram, frulo moju dragu dozivam. Ja uzmem frulu pa sviram, frulo moju dragu dozivam. Sva gora je či od frule, mene moja draga ne čuje. Sva gora je či od frule, mene moja draga ne čuje. Ma ne čuje, verovatno, ovo mi se ovako sviđa, kako ste lepo izabrali ove divne pesme. Ne čuje, verovatno, raste trava. Možda mi to čujemo, kako to se raste trava. Da vidimo šta kaže to. Kako se ono lepo slaže s ovom pesmom. Raste trava, raste štiva plava,
raste trava. Oj, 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 raste šiva plava, raste trava, raste šiva plava, raste trava. Ajde mala, vreme da se spava, ajde mala, oj, oj, oj. Joj, vreme da se spava, ajde mala, vreme da se spava. Ne smem lolo, uješće me guja, ne smem lolo, oj, oj, oj. Ispod tvoga čovanoga gunja, ispod tvoga, oj, oj, oj. Joj, čovanoga gunja, ispod tvoga, čovanoga gunja, ne sme. Kad se radi ovako divnoj, dobroj grupi, u vašim krajevima, je li nekad pozovu vas ovako neku svadbu, 15 minuta, 20, znako da ulepšate malo, da, ovako fino, kada vas vidimo u nošnjama, pa jedno, što kažeš, pola sata zapevati malo? Pa nisu nas zvali na svadbe, ali mi imamo manifestacije, mi imamo manifestacije u selu Zlakusu, to je kolonija umjetničke keramike Zlakusa. I na tom otvaranju pozove nas organizator i mušku i žensku pevačku grupu u tom oficijalnom delu da otpevamo nekoliko pesama iz tog kraja, a tu su prisutni umjetnici iz cijelog sveta. Do sada ima od 27 kolonija preko 130 zemalja sveta je prisustvovalo, bili su učesnici 130 zemalja. I oni su oduševljeni. I onda... Običaj za svadbu. Jasno. I onda ih mi u tokom trajanja kolonije desetodnevne pokušamo da naučimo naše užičko kolo. I to je za njih oduševljenje. Tako da, muzika spaja ljude. Ne morate da znate jezik. Ali ako imate želju... Užičko zna se, svetsko, a naše. Jeste. Tako da, eto to, imamo te manifestacije koje pratimo, onda imamo još neke manifestacije u gradu kada se održavaju, pozove nas da otpevamo, ulepšamo, da otpevamo, da ulepšamo to. Inače, što se tiče svadbi, svadbe idu naši mlađi članovi po 4-5 parova da odigraju nešto i da otpevaju. To je nešto, a mi kao grupa veterana, da? Sekcija veterana tog našeg zavičaja, nisu nas na takve manifestacije zvali. Ali imali bi prilike, evo ovom priliku ako čuju da i pozovu da malo ipak i vi ulepšate. I to je, ili lepo zvučite. Da. Dobro, Brane, šta čujemo sad? Sad će kolega da. Ajmo, vidimo. Ajmo, nešto mi začuto. Da. Ajmo, sad da idemo. Preko grada, vetar duva preko grada, preko preko grada. Milorada, budi majka Milorada,
Polako, ali smo došli i do kraja emisije. Znači, ja vam se zahvaljam. Vi se pripremite jednu pesmu za kraj. Vidio ako šta želite da kažete, izvolite. I da se rastanemo uz divnu, ovako divnu pesmu koju je zaista grupa, šta da kažem, Slakusa je stvarno predivna, dobra grupa. Hvala vam na tim komplimentima, hvala vama na pozivu, hvala što promovišete ovu vrstu muzike, naše tradicije. Nadamo se da ćemo se videti na nekim drugim manifestacijama koje vi kao televizija pratite. Uvijek nam dobro došli. Gledaoci su imali prilike da nas čuju. Ako im se svidelo ovo što mi radimo i kako pevamo, neka nas pozovu. Rado ćemo doći na njihove manifestacije, da budemo njihovi gosti. A ja sam siguran da će nam oni koji nas pozovu biti dobri domaći. Brzo idemo. Pozdrave. Pozdravljam sve naše komšije, drugove, prijatelje. I da vas slušaju. Jeste. Da uživaju. Ja pre svega želim pozdraviti moju porodicu, prvo moju suprugu, decu, snahu i moje unuke, posebno Đorđa, Viktora i Emu. Sve koji nas znaju, kolege, prijatelje, komšije, sve. I da vas slušaju. Da, nas slušaju, naravno. Ja pozdravljam sve pevačke grupe iz Srbije, iz Republike Srpske. Pozdravljam moju porodicu, pozdravljam moja četiri unuka. Pozdrav. Pozdravljam svoju porodicu, četvoro unučadi i sve Užičane koji su nas slušali, ljude širom sveta. I koji nas podržavaju, izvolite. I koji nas podržavaju. Pozdravljam sve ljude i drugare koji me poznaju i ljude koji vole ovu vrstu muzike i vole da je slušaju. E, koristim priliku da pozdravim jednog našeg druga pevača, legendu Rada Jurovića, ako slučajno bude gledao. Pozdravimo mi našeg prijatelja Rade. Pratili smo ga na gradu letos kad imao koncert. I mi ga pozdravljamo. Evo, dragi, vi se pripremite pesmu za kraj, a mi, dragi prijatelji, vidimo se 7 dana. Ostanite uz vašu omiljenu porodičnu televiziju, televiziju Tuga Plus. Prijatno i u zdravlje se gledali. Oj, zorice, zoro moja, zoro moja, zoro. Rasti zoro, bićeš moja.